Tokom proteklih godina, zbog postepenog propadanja autosaobraćaja koje je vlasnik autobuske stanice, građani su ostali uskraćeni ne samo za dobru uslugu, već i za elementarne uslove za čekanje autobusa, čak i za informacije o redu vožnje. Funkcionalna autobuska stanica nešto je što Kragujevac mora da ima, mišljenje je predstavnika lokalne samouprave, a zbog nedostatka financija grad mora da izabere prelazno rešenje. Autobuska stanica je vlasništvo autosaobraćaja i sve nadležnosti će verovatno imati stečajni upravnik koji će biti na koji će moći da raspolaže i imovinom i kapitalom. Bio bi klasičan zakup, znači grad bi plaćao određenu naknadu za to što bi koristio i na kraju krajeva zaposlio broj ljudi koji je možda višak u našim preduzećima. Trenutno sve zavisi od stečajnog postupka u autosaobraćaju, a ukoliko grad ne preuzme stanicu, krajnja solucija je da je neko drugi zakupi i građanima obezbedi prihvatljive uslove, objašnjava Jovanović. Ipak, postojeća autobuska stanica, čak i kada bi bila uređena, ne zadovoljava potrebe Kragujevca, jer je nefunkcionalna i mala, pa je neophodno bolje rešenje. Grad Kragujevac ima namjeru da pravi novu autobusku stanicu. Na novoj lokaciji vidjeli ste nova idejna rešenja. Upravo se radi na razredu tog idejnog rešenja i na, da kažem, konačnom definisanju gde će biti ta lokacija. Grad Kragujevac zaslužuje da ima bolju autobusku stanicu i da pre svega razreši taj problem u sva tri segmenta, i gradskom, i međugradskom, i da kažem međunarodnom saobraćaju. Pa to su uglavnom lokacije vezane za servis 1-2. Nekoliko predloga postoji, odnosno najsvežiji predlog je bio onaj ispod sajmišta prema Bozmanu, ali još uvijek nije zakucan taj predlog i urbanisti razrađuju to rešenje i daće konkretne predloge. U gradskom budžetu nema dovoljno novca za finansiranje nove autobuske stanice, tako da ukoliko bude pokrenut taj projekat, sredstva bi morala da budu obezbeđena od kredita, kažu u lokalnoj samoupravi. Drugi i možda realniji način da Kragujevac dobije funkcionalnu i savremenu stanicu je da je grad izgradi u partnerstvu sa nekom privatnom kompanijom.